I pozdrav svima, ja sam Zero Byte i dobrodošli u novi video. Danas otkrivamo odgovor na pitanje, na to večno pitanje, a to je dupe ili sise. Na ovo pitanje postoji samo jedan tačan odgovor, a to su butine. Međutim, ostatak sveta ne misli tako. Danas ćemo da otkrijemo šta misle građani Balkana, da li više vole sise ili dupe. Jedva čekam da mi neko kaže stopala. Pre početka videa, prijavite se na kanal, postanite deo bande, gengiški! Ako niste na spisku koju vidite na kraju, napišite naravno u komentarima i bićete dodati. Prethodni videi su blow upovali i dobili smo puno novih pratilaca, hvala vam puno. Road to 5k, na 10k pravim dredove. Također, ako želite me podržite, imate linkove u opisu da postanete član kanala. Tu sam upravo postavio novu pesmu, to jest kako će biti tekst i matrica. Tako da možete to da vidite još neke dodatne videe iz mog života. Piše postanite član bande da ne bi plakao i možete kupiti nebitan majice i dukseve. Sve imate u opisu, krećemo na video. Yo! Yo! Dupe ili sise? Nijedno ni drugo. Butine? Ne. Jesi moj čovjek? Butine? Nisu butine, ne. Stopala. Stopala. Ne. Zašto? Šta te onda pali, brate? Čekaj, stani. Stojim. Znaš ko svi muški žele da vidu stopala? Ne. Svi muški žele butine. Jeli sam samo ja. Zašto? Debra butine, butine, brate, kako? Pazi, kad cura ima debele butine, onda se zna da ima i dobro dupe. Od prilike. E sad, a pazi ovo. Butine ćeš mnogo lakše da dobiješ kao sliku. Znaš, ono, kad kažeš slike mi dupe, neće ti slika dupe. Ali kad kažeš butine, svaka će ti pošalje. Boli je ovo za butine, razumeš me? Jo, dupe li sise? Jo, dupe li sise? Znači stopla. Znači stopla. Ćao, ćao, dupe ili sise? Puši kurac. Debra, svi ovdje drkaju onako, niko neće mi kaže, jel ga lože dupe ili sise? Jo, dupe ili sise? Dupe ili sise? Da. Sise. Respectable, zbog čega? Da me lupa dok hipujem ovo. Dobro, validan razlog, validan razlog. Aj, butine, brate, nekako su seksi, brate, nemam pojma, ono, znaš već. Ne znam da li znaš one čarapice. One čarapice do ovde, brate, one anime čarapice. Uuu, brate! Svrš, svrš. Znam, imam. Takve. Pa dobro, verovatno si premlada da bih te pitao da mi pokažeš, tako da neću. Jer ne ide mi se u zatvor. Koliko imaš godina? 22. Znaš koliko imam godina? 12 u vrh glave. Ne. Jel to ne, imam manje ili ne, imam više? Pa ako si rekla ne, verovatno si se uvredila, u tim godinama se ljudi vređuju ako im kažemo manje, tako da 15. 15. Sam pogodio. To je to, reši Giricu, ide gas. Jo, jo, ide gas, čao, čao, dupe ili sise? Dupe i sise. I dupe i sise, a, oba. Dobar, vidimo se, brat. Gdje ste, braćo? Gdje si, sestro? Evo me, brate, dupe ili sise? Šupa, šupendara. Šupendara. Dobro, dobro. A ostali šta misle? Oni nema li su p***eri. A, dobro. Pa mislim i muški imaju i dupe i sise na neki način. Ovaj vibrator samo. Aha. Jo, jo. Ćao. Dupe ili sise? Dupe ili sise? Nemamo sise. Pitam te šta voliš, brate, a ne da mi pokažeš. Jo, jo. Dupe ili sise? Čekaj, druže, slušaj. Slušaj, ti kaže me, nosiš farizuru kao baba Ilinka, imaš, brate, imaš iza na ormaru te neke mačeve, druže, nosiš, bijem ženu, majicu, ideš... Mačeve? Ma, puši ga, slušaj. Dobro, daj, brate. A, naočare, a. Dupil si se, brate, nije sramota. Nije. Šta fali baba Ilina frizurki, a? Čeka, stvarno postoji neko ko se smeje na tebe, ali bez jebancije. Šta tebe loši kod muškarca, bre? Jel voliš tipa da ima kako se zove, abdomen, pločke, brate, pločke, jel da ima sisice, onako, one, tvrde, kad pipneš ono, da imaš na šta se osloniš. Naš ono muškarac kad te zagrli, a ode čvrsto, a? To voliš, a? Šta te loži kod muškarca, ili možda glas, ili ruke sa venama, i to sam isto čuo. I ruke. Kosa? Duga kosa? Da. Dobro, dobro, to mi se sviđa. Imao sam dugu kosu, šišao sam se. Jo, braćo. Ide, brate. Dupe ili sise? Jeste za trojku. Pa, razmišljam, brate, vidim nekako mnogo ste mi prisni tu i goli, ono, mislim, razmišljam sad i ja da se skinem, ono. Ajmo jedan kiss, brate. Onako da vidim šta imate da ponujite, da porazmislim da li ja se priključim ili ne. Brate, mogu te našto reći? Ajde. Voliš li djevojke? Da. To
to nas nagovaraš da se poljubimo i da idemo pizde? Ne, ne, nagovaram vas, nego vi mene pitate za trojku, ja moram da vidim šta imate da mi ponudite da pre nego što se priključim, razumeš? Neću ja učoravo naslepo. Sam mislio za trojku, za seks, igram una, majmune. Treba nam žuta trojka. Treba nam žuta trojka, čovječe, bože, igram una. A to hoćete, aha, pa to kaži, nemam, brate, žuta, im samo belo. Ako hoćeš, može se nađemo. Yo. Yo, what up? Dupe ili sise? I'm gonna go with ass. Respectable, poseban razlog. Ja, sise dobro izgledaju bure samo kad su u brusu. Istina, slažem se. Čim se skine, shvatiš da su različite veličine, bradavice, različite boje. Pogotovo ako su malo veće, čim počne snajka da mrda, ne možeš uvatiti po celoj su sobi. Tako je, tako je. Aplauz, aplauz. Ništa brat, bud mi pozdravljen. Pozdrav, pozdrav. Jo, jo. Ostavi, ostavi, ostavi. Jesi Iggy player? Ostavim, jesam, ja sam Iggy player. To ti nije Iggy player, on ti ima brat! Lele, isključi mi se kamera, lele! Lele! Pa ispraznila mi se baterija, čekaj da Iggy player zameni bateriju. Ti zameni Iggy player! Ue, ue, kaži Iggy playeru. Da, kaži Iggy player. Kaži i po svima, ljudi, muđa ovde! Lele, ni ova baterija ne radi, majku mu jebem. Može, pozdrav za video. Može, pozdrav Iggy playeru za video. Jo. Ne. Evo, brate, kaži mi, dupe ili sise? Kod muškarca? Da. Dupe. Slažem se, brate. Je bi ti u dupe i premo isti. I ja bi, da. Mislim, lepše onako, lepše osjećaj. Da, brate. Iskreno, osjeća se osjećajnije. Onako u sise nema šta da, brate. Nema šta da uđe, znaš. O, to, u dupe to, ima šta da uđe, imamo rupu. Tako je, tako je, brate. Tako je, brate. To je point. Rupa, znaš, to je ta psihologija, ali... Rupa je život. Pa nije rupa život, rupa ali je... Ali život je rupa. Pa da, život je rupa, da, to jest. Rupa nije život, ali je život rupa. Tako je. Da. Moto života. Nije, moto života je živi da bi živeo, da radiš za kapitalca, da crkneš kao govedo. I ubaci u rupu. Pa ne, to se podrazumije. Ja volim ovako lepe dečke kao ti. Oni mi daju nadu za život, znaš. Digne mi se kita. Jo, je, kad ćeš malo, aj što ćeš? Neću, brate. Ali imam pitanje za tebe. Aj. Dupe ili sis? Oba! Dupe. Neki razlog poseban? Jok. Ne. Vali ga da mu neko je koje šetaju sa velikom buljom po putu. Ne gubi se. Jo. Vidite yo, njega dan, yo, brate. Yo. Dupe ili sise? Ma šta god hoćeš. Okej, već su počele mi se vrte ljudi, to je bilo to što se tiče ovog videa, nazivam se uživali ako jeste, bacite like, prijavite se na kanal, postanite deo bande i vidimo se u nekom od sljedećih. To je bilo to. See ya, peace, rah!